Odakle si, Sandra? Iz pivnica, selo pored rata. Znam ja gde su pivnica, kako ne bi znao Mičko konobar, moj drug. Janjuši, si dobro? Pozdrav za Mička iz pivnica, mog druga. Sad ćeš za Toponiku kad si teo da odmah da mi spodeš. Ljubite, brate. Pa pokova te vidi, Sandra. Ćao, Sandra. Drago mi je. Ko si ti? Gruja zna, gruja. Ooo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 o
Odakle znaš grujo? Tiše! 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 Izvoli. Znam ga sa njegovog snimanja spota još, što je bilo pre. Ajde, prestaj. Tiše! Ti si neki model. Spavala sam kod tebe u kući. Predstavi se. Slobodno, koliko imaš godina, odakle dolaziš? Tiše! Tiše! Zove se Sandra, kao što ste čuli, dolazim iz Novog Sada, 22 godine. Ja sam iz Novog Sada. Nisam iz Novog Sada. Koji ideš? Ne, pivnice, ali živim u Novom Sada, ja sam Češko naselje. Čekaj, ljudi, znamo ko nam je došao u kuću. Tiše! Opet da ponovim se. Da, ugasni je samo. Dobro. Ništa, imam 22 godine, dolazim iz Novog Sada, čuli ste ime Sandra. Držala sam restoran dve godine, zatvorila sam ga zbog korone. Da, da, ja sam snimila sam svoju prvu pesmu, spot. Alal Vera. Kuvarice do pevačice. Pa, mislim, znam iz priče ovako iz viđenja, ali eto jedino što njega znam. I znam Martinu. Njega baš znam. Da, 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 njega znam baš dobro. Ne, bilo je u spotu, bilo je nešto u spotu. Ali bilo je kod nekog stanu. Ne, bilo kod kuće kod mene. Bilo kod kuće kod mene, bre, ženo je bilo tu, bre, šta je ovo? Bilo je ostalo kod mene da prestava posle spotu. Da, ja za koji video. Polako saznaćemo. Ne vidiš da se sviđa. Mima, sram te bilo. Evo da ispada da mi to lažem. Tiše! Ajde, čujemo Grujo! Da, da, da. Dođi, Grujo! Grujo! Teši, bre. To je taj lifestyle. Šta? Šta da demo? Samo kaži ono što si meni rekao. Jeste, ovo ne bi je prepoznao u životu. Promijenila sam se. Promijenila se dosta, da. Bilo na snimanju mog spota, ostale kod mene u kući moje. Da mi je suprug da se rojite. Ti mali Ne. Pa bila je žena, sad je rekao da je bila žena. Nešto je čudno pogledala kao da je jeste. Nije mu bila žena! Nije mu bila žena! Nije mu bila žena! Sad nam je Sandra rekao da je bila
bila je njegova sestra. A, žena nije. Bila je sestra. Ona sada je žena. Nije žena. E, da nije svastika bila. Čekajte, čekajte da čujemo šta vam je. Ako nije... Nino! Sačekaj, šta? Da nije ženu predstavio... Mogu li da... da ja kažem. Alo, pušte ga! Ako nije žena bila, onda je bila žena rođena sestra, Tijana. Pa jeste, ona je bila na snimanju spota, ona plava devojka, ili tako? Nije to, ne, to mi je sestra rođena moja. Ne, jeste, bila je ona... A što si ti noćila kod njega? Bila je puna kuća kod mene. Čekaj, čekaj, ja želim drugi! Pričaš me ti. Šta pričaš? Šta je fali? Šta je fali? Crni grujo. Šta ti normalno? A čekaj, koliko si mi puta sve uspijelo? Kad se razio ovaj sad, ne se mi ne javio. Ne, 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 pitajte za ovo, smo imali seks. Ti si Majna Vatađanka, lagio ću na svoju. Prije sam rekao, daj bre. Ovo je vrati s prdačima. Ajde, reći mi, jel bio oženjen tada? Bez ima. Ovo je sprdnja. Ovo je sprdnja, brati, ja ne veram. Viki! Ne verujem da je bila sva. Ja sam u sredo. Sram vas bilo da ovo je divnog jednog čoveka svi odpuzme i ti svasik i ti svasik. Sram da vas bilo. Nema veze s mozgom, za čovječe. Nema veze s mozgom. Grujo, koliko si ti sa svojom suprugom u vezi, brate? 8 godina. Ona kaže bilo pre 4. Ne znam kao da se mi dogodilo. To je bilo pre... Znači da je bilo malo. Ali šta je bilo, spot ili šta? Rekla da sam seksa. Dobre, lupo gluposti, bre. Lupo gluposti, bre, brate, života mi, bre. Života mi, brate, lupo gluposti. Pakuju me, brate, jebu me, brate, pomagam. Šta zvote da se vidi u Novom Sadu, jel? Nemoj teško napraviš problem, ako stvarno. Ali gledaj oruke, imam oruke. Ali gledaj oruke, nema poruke posle oglasa. Evo, lepa je poruke. A vi, Dalila, a svaki muškarac došao da kaže nemoj kako praviš problem, kao, znaš? Jao! Pusti ti priču, šta ti imaš da pričaš? Mislim da su opjele više njih, ne samo ona, a nisam svi. Nebuloza, nisam bilo životan. Znaš, ti bio tamo, a ti bio tamo? Znam. A ne, možda se bavaš. Ozbiljno, ako nije bilo... Seksualne konotacije, pa nije normalno. Ne, ne. A jel ima nešto intimno? Imaš neki nešto. A, bravo. A da li je posle objava da ti tepa? Da li posle tog odlaka koji ste mogli učiniti? Seks taj kad